Poštovani gledalci, dobroveče i dobrodošli u Klub šampiona. Sportski dragulj Srbije o kome se malo zna. Evropski i svetski šampion u bodybuildingu. Evropski šampion i vicešampion u paraolimpijskom powerliftingu. Prvi osvajač dizačke medalje međunarodnog ranga u istoriji Srbije i jedini Srbin koji se takmiči u ovom ekstremnom i najtežem paraolimpijskom sportu. Višestruki je prvak države u powerliftingu i to u regularnoj konkurenciji, što znači da se ne takmiči sa osobama sa invaliditetom, već sa regularnim takmičarima. Uz to je i više od 40 puta oborio državni rekord. Dobitnik je zlatne plakete Sportskog saveza osoba sa invaliditetom Beograda za izuzetne sportske rezultate u 2018. godini. Zaštitno lice kozmetičke kuće All for Men. Večera sa nama najjači Srbin na benču, Petar Milenković. Dobroveče, Petre, dobro nam došli. Dobroveče, bolje vas našao. Večera ćemo imati prilike da vas svi zajedno upoznamo malo više, dakle, šire narodne mase da čuju i vide u stvari šta je to sve potrebno u jednom mladom čoveku i koliko je potrebno motiva i uopšte želje i volje za i hrabrosti da se sve ovo postigne u svom, odnosno u vašem mladom životu, mogu to tako slobodno da kažem. Pre svega, sve čestitke za ovo što ste do sada uradili. Hvala. E, a sada ćemo da sednemo svi zajedno jedan vremeplov, predlažem, i da se vratimo u vaše detinjstvo, ne prerano, recimo neka sedma godina, kada ste, pretpostavljam, prvi put bili u kontaktu sa nekim sportom, zar ne? Pa tako je počeo, tad sa 7 godina, Bruce Lee mi je bio idol i onda sam krenuo. Jel jeste? Pa da, neka romantična priča. Aha. I onda sam krenuo u karate i tu sam bio, pa do neke, recimo, 16. godine. I tu sam bio aktivan, tu sam isto osvajač nekih medalja. Ne mogu sad setim tačno koja su, znam da su bila državna i tako dalje, ali ne mogu da setim tačno, pa neću zalazim pretjerano. Ali tu sam bio dosta dugo, kažem nekih 7 godina, 8, tako nešto bio u karate. I onda sam lagano počeo da naginjem ka nekim drugim aktivnostima. Interesantno je da ste jedan od retkih koji nije počeo sa fudbalom, sa košarkom, obično svi moji šampioni koji su... S obzirom da mi je tata fudbaler ceo život, ne znam kako se taj gen nije preneo. Upravo to vas pitam. Ne znam nešto, se tu zbrčkalo s genima. Nikad mi je nije interesovao fudbal, stvarno. Jel' tako, lopta ne? Slabo. Košarku sam volio da igram, ali opet ništa, ono, više basket u kraju. Aha, basket u kraju. I dobro, i kako je onda došlo, mislim, verovatno nije to odjednom došlo? Odjednom je došlo. Jel' jeste? Sestra, da, sestra je držala, imala je svoje neke aerobik klub i u sklopu toga imala je dogovor, pa je bila i neka teretana. Ja sam tu došao čisto da vidim gde ona dolazi i probao je, jako mi se svidjelo. Da je bila ljubav na prvi pogled. Sa 16 godina, jel? 17. A 17, aha. 17 godina je već bilo. E sad, da li je to ono što sam bio dobar u tome, ali nije. Stvarno mi se svidjelo odmah prvi put kad sam probao. Čim sam osetio tega, to se zove inače u powerlifting svetu iron bug, kao ona te ujede i to je to za ceo život, tako da, i stvarno je tako bilo. Pa da. Od jedan put obuzelo cijelo moje biće. I kako su to izgledali treninzi, dakle, svaki dan, po koliko sati? Da, prvi trening je bio, sećam se, došao sam kući ushićen, tresli mi se ruke od napora, jo, to je za mene bilo fantastično nešto. Vratno narkom kad se tako drogira, tako ne bude. I ništa, tako sam krenuo. Slabo sam znao, kod nas nije bilo... Instruktor neki, jel? Pa, znate kako, sve je to vezano više za bodybuilding, malo je tu za powerlifting, to ni ne zna se. E sad, to upravo to razlika, ja se nadam da ćemo večeras shvatiti razliku. Sve ćemo detaljno dovesti. Da, da, da. I onda su treninzi bili, sve što sam znao sam radio jednom danu, tako da su treninzi trajali, bila mi je logika, sve što odradim, ne može da bude višak, tako da bolje da uradim sve nego da propustim. Pa je li to zaista tako ili ste posle shvatili da to i nije tako? Kad ste mladi i kad testosteron šljaka, onda ne možete da se pretrenirate. Onda u principu ste sveži svaki dan. A i nije intenzitet samih kilaža tada toliko visok da možete da se toliko izmorite, ne možete da se oporavite nedelju dana. Tako da radio sam sve. Tada to nije bilo problematično, a sada kad bi tako nešto probao, ne bi bilo dobro. Dobro, čekajte. A sa čim ste prvo krenuli? Sa bodybuildingom ili je to... Ne, odmah s powerliftingom. Ja sam možda trenirao 3 meseca i nastupio sam odmah na prvom takmičenju i odmah sam oborio državni rekord sa 17, imao sam 69 kila. To je bio državni rekord u mrtvom dizanju, star mnogo godina. Ja sam ga oborio, sećam se, bilo je 225 kila. To sam odmah digao nakon 3 meseca treninga. Tako da mi je to stvarno išlo. Bio sam građan, otprilike ko je vaš nosač za kamere.
imao sam 69 kila na veliku visinu i ono, ali dobro je bilo. Aha. Odmah sam, išlo mi je od starta, tako da potrefilo si da mi ide i da sam se zaljubio. Aha, i kako je to onda posle ovaj išlo? Pa kasnije to, neko nabavi VHS kasete iz Amerike, tu sa trenizima, pa neki šabloni, pa eksperiment svoj. Kažem, čekajte, principu, to je bilo nešto, koje je to godine? 2002. treća. I onda tad nije bio YouTube, niste mogli da prošli tako. Upravo zbog toga vas i pitam, otprilike se računam kako. Tad je bilo i malo teretana u gradu, bilo je samo par teretana u gradu i to su stvarno dolazile momčine da treniraju, nije ko sad ovaj fitness, više fazon. Stvarno je bilo dobro, stvarno je bilo dobro i onako muška jedna atmosfera, trenirao sam na Vračaru, to je na balkonu, bukvalno. A žene? Gde su žene? Pa nema tu žena, žene još uvijek tad nije bilo. Žene su tad još uvijek koji mislili da ako krenu teretanu da će da se nabilduje kao muškarci, tako da su izbjegavale tu širokom luku. Bilo je naravno takmičarki u nekim sportovima, ali je tad još uvijek bilo na to jako niskim. Ja ušla 2018. rezultate sve žene. Bilo je da nastupio, ali ovako kao rekreativno je to bilo jako malo žena po teretanama. Dobro, i kako je onda došlo, čekajte, powerlifting, kako je onda ovaj evropsko i svetsko? To je došlo, imao sam anatomiju koja je odgovarala i za bodybuilding. I nije mi bilo teško da se tada prešaltam da uradim. Koja je razlika između? Pa ogromna razlika, nema veze jedno sa drugim. To su dve galaksije potpuno. Bodybuilding je zasnovan samo za estetiku, tako je, samo estetika, a ovo je samo sila. Estetika je nebitna. Tako da su potpuno dve različite stvari, zajedničko im je teg. Eto, to je, i čak i to nije. I lepo izvejani mišići, jel? Pa to nije powerlifting, kažemo, siledžijska stvar, nije To su siledžijski mišići. Pa znate kako, kad biste pogledali powerliftere u super teškim kategorijama, izgledaju kao debeli ljudi, tako da starije te generacije, jer sila dolazi iz mase. Koliko gledate weightliftere teške kategorije, ne vidite nekog baš zgodnog. I čekajte, onda ste u bodybuildingu osvojili evropsko i svetsko godinu za godinu i povukao sam se iz toga, to mi je bilo samo malo da čačem. Prošetali ste, shvatili da vi to možete. Pa nije bilo teško, već sam bio tu, da kažemo, estetski sam već bio graničan za rezultat. Nije bilo teško malo neka dijeta da se to odradi, da bi se to svuklo na nas. Dijeta? Da. I muškarci drže dijetu? Ne, bodybuilding, znate kako, bodybuilding što se samog treninga tiče nije mnogo zahtevan. Ali sve što se tiče ovoga sa strane, ja nisam bio nikad na tako visokom nivou kao neki kod nas bodybuilderi. To je, jedino što u tom sportu stvarno skidam kapu, to je strahovita disciplina i predanost koja je neophodna da bi se postigla takva estetika, jer to je rigorozna, rigorozna ishrana, energija je na minimumu jer nema ugljenih hidrata, nema ničega, tako da za to je stvarno potreban ekstremno specifičan da biste bili dobri u tome, da biste tako mogli da dovedete telo na 2-3-5% masti, tako da teška je to radnja. Ta, što se tiče treninga nije. Dobro. I to je posle toga, nažalost, dolazi do saobraćajne nesreće. Da, evo, to je bilo baš ovde. Imamo pogled na taj deo. Stvarno. Ništa, 2005. sam im udes. E sad, pošto powerlifting je triatlon, čučan bench i mrtvo dizanje, a bench može da bude zasebna disciplina, ja sam ostavio samo da radim bench. Čekajte, kad ste doživjeli, znam da nećemo da pričamo, da ne volite vi da pričate o tome i da potetišate, ali čisto moramo zbog onih kojima se, nažalost, takođe, nešto slično može desiti, i desi se, i desilo se, i da ne bi bili od onih koji će biti povučeni i sedeti u sobi. Znači, tu se ne završava život, život tek počinje, tako ste i vi shvatili, ako se ja ne varam. Pa znate kako, život je isključivo realnost posmatrača. Realna slika stvarno ne postoji, realna slika je stvarno, svako kreira svoju realnost. To je jedina istina. E sad, šta u nama izaziva da iskreiramo ovu ili onu realnost, to ne znam stvarno. Tu iskru šta daje, ja stvarno nisam imao taj uopšte problem jedne sekunde, šta želim da radim i kojim putem želim da krenem. Tako da meni nije bilo teško da nastavim da radim to što sam već radio. Ali ste isto tako uzeli stvar u svoje ruke kada ste otišli u rehabilitacioni centar. U rehabilitacionom centru ja nisam radio ništa što se radi u rehabilitacionom centru. Pa upravo to. Kada ste shvatili da su vam dali iste vežbe kao nekom 70-godišnjaku. Pa tako je, ne može nikako da bude rehabilitacijni sistem potpuno isti za mene i za baku od 70-80 godina. Tako da meni nije bilo logično, ali opet, da bi postao dobar u ovom sportu, morao sam jako da se obrazujem na više nivova i znao sam šta je potrebno i za napredak, i za oporavak, i kako do toga da dođem. I vrlo lako sam to... Ste imali nečeju pomoć ili ste sami? Nisam, sam. I vrlo brzo sam postigao taj nivo koji je potreban
za neki duži vremenski period. Dobro, to je bilo 2005. Kada je krenulo opet, kada ste se vratili ponovo u formu, kada ste krenuli sa takmičenjima? Ja mislim da sam već 2007. Ili? Sedme nastupio, tako posle je 2000. Posle dve godine. Jeste. Pa mislim, 9 mjeseci sam samo bio u rehabilitacijom centru, tako da dok sam malo se povratio ovo, ni 2007. sam nastupio odmah na takmičenju. U regularnoj opet kategoriji. Prvi put sam nastupio u Paralimpijskom 2013. Do 2013. sam svake godine nastupao sa regularnim takmičarima i kažem tu... I kako su na vas u početku gledali? Pa ne znam, morate njih da pitate. Jel da, ne bi znao, da. Niste primetili neke pogledu? Pa dobro, mislim, bude malo čudno. Ja gledam, postavim sebi sad u tu perspektivu da ja dođem da se takmičim i da dođe čovjek u kulicima da me pobjede. Bilo bi mi stvarno specifično. Tako da, pretpostavim da njima bilo. Vi njih pobedite i oni posle... I oni posle na trening. I vežbaju, vežbaju, vežbaju i vi dođete opet sledeće godine i vi opet njih pobedite. Pa dobro, ja sam i pre toga to radio isto, samo sam nastavio gdje sam stao. I bacate ih u depresiju. Pa da. Pa da, pa dobro. Ne bih rekao, možda i stimulacija, ne bih rekao da je depresija, pre će biti stimulacija. Tako je. Evo ovako, jedan od podataka je da ste imali normu da 2012. idete na Paralimpijske igre u Londonu, ali nisam našla podatak zašto niste otišli. Pa zašto je to bilo bacanje kugle? Još uvijek pa, a ja sam krenuo jedno vreme, sam bacao kuglu, probao sam, odmah mi je to išlo dobro, odmah sam ustvario olimpijsku normu, ali jednostavno to nije nešto što mene privlači. Ne osjećam se u tome lepo, nije mi to. Verujte da sam sve olimpijske igre u tome, ne bi mi ništa pretjerano značilo. Ovo je moj sport, moj izbor. I kažem, jednostavno dostignuće apsolutnih ljudskih granica, jer ti rezultati koji se ostvaraju na paraolimpijskim igrama su jednaki i veći nego u regularnim kategorijama, tako da ako tu uradite, uradili ste apsolutno na svetskom nivou sve. Uz AMS osiguranje obezbedite. Kasko osiguranje. Tradicija sigurnosti. AMS osiguranje. Event centar Kopernikus 610 na prelepoj lokaciji Ušća Save u Dunav. Sve informacije na info@kopernikus610.rs. Sad idemo 2013. Evropsko prvenstvo u Rusiji. Da čujemo. Pljačka bez maske. Da čujemo šta se sve tamo dešavalo. Pa ništa, ja sam prvi puta došao. Naravno, ja sam iskusan bio u regularnim takmičenjima, ali ovo je kada odete na paraolimpijski powerlifting, sve odlazi na ne jedan nivo iznad, nego na pet nivoa iznad zbog profesionalizma, rigoroznosti, tehničkih zahteva i tako dalje. Ja sam sve to lepo bio prostudirao. Ali jedan deo gdje ni ne piše u pravilniku ni ništa, ja kada držim šipku sam držao sa malim prstom povijenim. Dobro. I to se sudijama nije svidjelo, oni nemaju pravo da me opomenu u samu to. Ima tu nepravilnosti dosta, ne bi da zalažim, ali su mi sudili sva tri dizanja neuspješno i vratio sam se bez rezultata. Iako sam bio... Zbog malog prstića. Tako je. A trebalo je, mislim, ja sam već imao zlatnu medalju u džepu, dominirao sam, tako da... A ko je pobedio? Rus? Ukrajinac. Ukrajinac, Tako da, Ukrajinac je strašan dizač generalno, jer je kasnije pobedio na Evropskom opet, jedan od najjačih dizača na svetu. Tako da i od njega da sam izgubio bilo bi korektno, ali ovako sam izgubio od sudija. Ili od sebe, sad možemo filozofiram, ali... Jeste bili ljuti? Izuzetno. To me proganjalo godinama. Znate šta je tu problem bio? Što ja svo vreme sam pokušavao da probijem taj sport kod nas na scenu. I sad, pošto sam sam, niko mi nije hvatao za ozbiljno,
Pogotovo ne u ministarstvu i tako nekim stvarima, jer powerlifting nije olimpijski sport. A kad je paraolimpijski, onda jeste. Aha. I nisu oni nikako mogli da provere što ja stvarno mogu, sve se to zasnivalo na mojoj priči. I sad na kraju odem ja nekako i vratim se bez rezultata. I onda izgledate maksimalno neozbiljno, kao da ste lagali svo vreme, tako da je to ubolo onako žalka dobra. I onda ste ušli u teretanu i opet vežbali. Ne, pa ja sam imao već rezultat, kažem, nije tu bio problem. I onda dolazi 2015. opet Evropsko prvenstvo. Ma, i tu, ali u Mađarskoj ovog puta? U Mađarskoj, da. I tu sam izgubio tog istog Ukrajinca pošteno. Mačevali smo se, izgubili smo. Bilo je onako taktiziranje, pošto smo tu približno sa snagom. On je pobedio taj dan. Za koliko? Pa malo nešto možda. Nije to sad stvar. On je imao treći pokušaj. Aha. Visok, ja sam gađao njegov drugi pošto sam bio lakši na merenju i onda ako on promaši, ja uzimam zlato, on srebro, ali i on je bio uspješan i ja, tako da smo ostali tu prvi i drugi. Aha. I tu osvajate srebro, dakle, prvo srebro zvanično. Tu sam, što bi se rekli, zapljunuo sam se zapljunuo sam sport. I onda su počeli ozbiljnije već da vas. Tako je, onda. Pa zato što to je već međunarodna priznata medalja, više nema prostora za okretanje glave ili bilo čega. I od tog trenutka onda počinje stvarno rad drugačijim sistemom. Ja od kad sam nastupio 2015. Imam, ja mislim, samo jedno takmičenje u regularnoj, slobodnoj ovoj našoj domaćoj konkurenciji. Iz prostog razloga što fokusiram svu pažnju i tehnička i, znate kako, ekstremna je razlika. Evo daću vam primjer. Za 2017. godinu sam se spremao za Meksiko za svetsko prvenstvo i otišao sam u težu kategoriju, tu sam bio najjači u svojoj karijeri. Ali sa spuštenim nogama kada legnete regularno na klupu, ja sam imao 260 urađeno na treningu. Isto to kada prenesemo na paraolimpijsku klupu, meni rezultat ide minimum 20-25 kila dole. Iz prostog razloga što sam potpuno opružen, noge se stežu kaišem i gubim kontrakciju donjih leđa i više siledžijski ispadne pokret. Ali takva su pravila, tako je napravljeno za sve. Meni to ne odgovara baš, tako da mi dosta uzimam od rezultata. Tako da rezultat koji ja pravim na regularnoj standardnoj klupi i ovoj paraolimpijskoj je razlika jedno 15%, 10-15% je razlika, što ona 250 kg je velika, velika razlika. Tako da sam onda krenuo da upotrebljavam tu paraolimpijsku klupu, sve više, nisam još uvijek imao. I onda dolazi u principu do, baš zbog toga, 2016. u Riju sam doživio povredu. Baš zbog toga jer sam ja svo vreme radio, ceo život sam radio na toj klupi, koja drugačije gađa uglove grudnih mišića. I kada sam legao na tu klupu, potpuno drugačiji ugao sam morao da gađam i jednostavno osetio sam, ja sam tu povredu već uko iz Beograda, a tamo sam skidao kilažu, dehidrirao sam da bi ušao u kategoriju. Pa koliko ste skidali? Pa to nije bilo mnogo. Ja sam došao u Rio recimo sa 98 kila, kategorija do 97. Aha. I međutim, taj jedan kilogram se tako zalepio. Znam, taj čuveni kilogram. Znate što je problem? Što, što ishrana mora da bude precizna da bi ja imao dovoljan kalorijski unos da bi bio, da bi mogao da imam performanse koje mi odgovaraju. Ja sam konstantno pokušavao da ne skidam kilažu, već da sama nekako ode zbog promjene klime, zbog promjene zone i tako dalje, međutim, stvarno nije htio da ode. I dan takmičenja sam imao i dalje jedno 600 grama viška. Krenuo sam to da skidam, ali međutim, ušao sam u totalni katabolizam i na kraju sam se izmerio taj dan na 95 kila. Izgubio sam 2,5 kile i počeo sam da dobijem neke grčeve zbog dehidracije i tako dalje. Povreda je onda se razbudila i odmah na prvom dizanju. Već na zagrevanju sam ja bio načet dosta, jer samo na prvom dizanju se to završilo što je započelo i tako da sam ostao bez rezultata, nisam mogao ništa da uradim. Dobro da nisam tu povredu još trajala, ona meni godinu nešto dana, ali mogla je da bude mnogo gore. Evo, ako ja moram ovako da kažem da ja imam te lagane treninge svaki drugi dan i stalno mi ponavljaju moraš puno mesa, proteina, ne znam koliko, u svakom obroku. Izvinite, ko vas hrani? Žena moja, supruga me hrani. Koliko proteina vi morate dnevno da unesete u sve? Nemam ja toliko proteina, to je, proteinski nije toliko zahtevno, više hidrata. Da, ali više hidrata. Više hidrata? Da, više hidrata. Stvarno, blago vama. Za bodybuilding ima, ali ne ti hidrata. Ne ti hidrata, ne te. Te lepe hidrate nemamo. Sve se svodi na pirinač najviše. Pirinač je glavni izvor, daje onda su to količine, ja idem kad održavam. Masu idem na recimo kilo i po pirinča dnevno, to je skuvanog naravno. I recimo idem negde do 800 grama mesa, tako da meso nije toliko problematično. Kad to podelite na ceo dan, to nije. Ali su vam ovako slatkiši zabranjeni? Ne, toga nema. Ničeg slatkog, ničeg testastog,
apsolutno se svodi na, na maksimalno zdravu i iskreno. Kako izdržavate vi se tio? Pa znate kako, kad uđe jednom, u početku nikako. Aha. Kao skidanje sa heroina, verovatno. Od čokolade i toga. Aha. Ali kad se nekako ritam postigne, kada telo uđe u sistem, posle toga vam se ne traži više. Čak vam odbija organizam, znam kada recimo Coca-Cola hoću da probam, posle toga mi ne prija, bude preintenzivan ukus, preslatko bude, slatko vam se ne jede. Jer u principu vama jeste insulin dignut tokom celog dana jer jedete na 3 sata opet hranu koja je... Na 3 sata jedete? Tako je. Ne smete da imate veći razmak od toga. Aha. Znači, poenta je da 3 sata je neka gornja granica, 2 do 3 sata. Kakav vojnik, svaka čast. Pa, ovi sportovi, sportovi zahtevaju jednostavno tako, ne može se bez toga. Ako da. Nemate balans nutricionistički kakav treba, ne možete da imate ni performansu kako treba. Interesantna mi je činjenica Svetske zdravstvene organizacije koja je proglasila ovaj sport za jedan od najzdravijih. Najzdraviji sport. Najzdraviji sport, pa kada nije u takmičarske svrhe. Dobro, naravno. Ništa što je u ekstremne svrhe ne može da bude baš da kažemo zdravo. Ali za, evo imate sada primjer, izašlo je pre neki dan Amerikanac deda 66 kila ima, znači 66 kila, 89 godina koji radi mrtvo dizanje 180 dvojke. Tako da, ne žali se na kukove, na stoporozu i tako dalje. Mislim, ima nevjerojatno genetski takav, ali opet kažem, dokazano je da taj sistem vežbanja je najkvalitetniji za zdravlje. Idemo dalje. Dakle, posle paraolimpijskih igara u Riju sledi 2017. svetsko prvenstvo. Tako? Jeste, u Meksiku. Ja, ovaj, to je to. Moj jako loš proračun za to takmičenje, nikad u životu nisam... Ali eto, imao sam jasnu sliku šta treba da radim, uradio sam i sad... Negde mi je žao, ali mi u principu nije žao, sam to jasno hteo da mi neko drugi rekao je uradi, idi u nižu kategoriju, ne bi to uradio. Odlučio sam da idem u veću kategoriju. To je to što ste se ugojili malo. Jeste, da. Nije malo, lepo sam se bio ubucio. Aha. I otišao sam u veću kategoriju, stvarno rezultat mi je bio odličan. Ali sam izabrao da odem u 107 kategoriju u najgore mogućem trenutku, kad su se sjatili najjači dizači iz powerliftinga, svi u 107. Znači, kad sam došao, kad sam video na merenju, a to bi trebalo da je lakša kategorija od 97, ali najjača konkurencija u istoriji te kategorije je bila te godine, a u 97 najlošija. Tako da sam ostao u 97, prošetao bi se kroz zlato, ali ovako nije bilo suđeno. Dobro, 2018. godina, sjajna godina. Opet evropsko, da. Došao sam spreman, lagano sam uzeo zlato. Kome ste uzeli zlato lagano? Je li tom istom Ukrajincu ili... Ne, Ukrajinac je otišao u veću kategoriju, a nije nastupio na takmičenju, ne znam iz kojeg razloga. A odustao čim vas video, odustao. Pa da, predomislio se čovjek. Nisam ni tu napravio rezultat koji sam hteo iz razloga, ja sam prijavio 4. pokušaj da obaram evropski rekord, međutim, nešto kod tehnikalija, oni nismo se razumeli, njihova je greška uglavnom na kraju. Ali ovi nema veze, mislim, medalja ostaje ista, samo bi bio još i evropski rekord. Dobro. Malo je bilo tu nešto u četvrtu, znači imate 3 pokušaja, a imate pravo na četvrti samo ako obarate evropski rekord. I onda su oni mi rekli da moram da imam razmak između mog pokušaja i evropskog 10 kila. 211 kila bilo, tako. Tako je. A 221 evropski rekord i ja sam onda stavio, kako su mi oni rekli, razmak od 10 kilograma. Međutim, onda je jedan sudija rekao da ne, mora da bude 9,5, pa su oni tumačevali, a onda je isteklo vreme za dizanje koje je po zakonu... Da li ima tu da budem blaga, muvanja kada su sudijske odluke u pitanju, ili ima striktno? Ne, ovo je baš... Koliko sudije mogu da utiču na rezultat? Ne, mogu ekstremno da utiču. Ali ovde nije slučaj. Ovde je stvarno najpoštenije tako suđenje koje sam ja gledao. Doping kontrola je isto izuzetno korektna. Eto, da pričamo malo o doping kontroli. Korektno je sve stvarno. Znači, ja za sada nemam nijedan komentar koji bi ukazao da ja mogu da kažem ono što kažu, ne kažem da nije tako, samo za ovaj sport ne, da kao zbog zato što smo Srbi i tako dalje. Ja nisam to tamo doživio, stvarno imam lep odnos sa svima, i sa sudijama i sa celom ekipom i nisam do sada video stvarno. Ovo je stvarno bio propust, jedan onako ništa, greška. Ali nisam imao, i rigorozno je stvarno i kažem, do sada ni za doping nisam vidio neko odstupanja, pošto ljudi žali i tako dalje. Kako se vaja telo? Da li može bez onih steroida? Da li može to sve prirodno? Znate kako, sve može bez steroida. E sad, samo je problem što vam treba 3 puta više vremena i 3 puta više truda. Ali u biti, mislim, genetska predispozicija je uvijek breda. Ne možete lupam, ako čovjek ima x noge da očekujete da trče kao Usain Bolt, koliko god da se trudi. Tako da... DNK je DNK, ali da drastično možete da utičete na, ne drastično,
baš, baš drastično možete da utičete na svoj izgled i na performansu putem discipline ishrane. To je činjenica, nije stvar debate uopšte. Naprimer, stvari nema primjera. To je to. Vi ste živi primjer, ali tako? To je i prepoznala kozmetička kuća All for Men, ali tako? Da. Dobro, njima se više svidelo ovaj estetski deo više. Zato što je kao neka kozmetika za lice, za brijanje, za kupanje i tako dalje. Kako vam se činilo ovako prvi put kada su vas kontaktirali? Pa dobro, ja sam i ranije, kad sam bio klinac, radio sam neka slikanja za... Pa to nismo čuli s početka, kad smo se vratili onim vremokom. Pričali smo o sportu, to je nešto drugo, da. Pričali smo o sportu. Znači, vama je mogla i manekinska karijera da... Pa nudilo se meni, nego mi je tad bio blam udruženje, kao UMS, tako nešto beše. Aha, jeste. Ja sam zalutao tamo, bio... Ja i druga smo išli da vidimo drugara i jedna devojka koja radi na tome. I neku drugaricu ste verovatno išli da vidite. Išli smo zbog drugarica najviše. Pod izgovorom za drugara. Pa naravno. Ali iz onih što nisu drugarice, ali dobro. Da, da. I videla me neka žena koja je tu, ne znam, juri ljude valjda za to. I rekla je da odgovara moj estetski status i jurila me da davali su mi buk i sve, ali mene je bilo blam to tada radim, tako da nisam uopšte bio u tom fazonu. Tako da nisam, ta priča za mene prošla, eto tako, bez pokušaja. Ali zvali su me za donji veš i tako to, bio sam isto malo po bilbordima ovo ono. Lepo, boga mi. Trbušnjaci, to što djevojčice vole. Da. Ovako, šta je to što je pred vama? 2020. pretpostavljam, olimpijski, paralimpijski... Pa da, ali evo imam svetsko prvenstvo u Kazahstanu u julu mesecu sad. Imam sad u aprilu svetski kup. Svetski kup služi u principu u Mađarskoj isto. Biram Mađarsku najčešće jer je najbolje su uslovi. Što se tiče hrane i toga. Sad sam trebao da imam u februaru u Dubaji, ali nije mi se slagalo sa cijelim planom priprema do svjetskog prvenstva, pa sam preskočio to. I Mađarska mi je sad u aprilu i juli mjesec svjetskog prvenstva. Gde? U Kazahstanu. U Kazahstanu. Kako izgledaju te pripreme za ta veća prvenstva? Pa u principu sada kada krenem... Sve u Beogradu ili... Sve u Beogradu, nema ovde potrebe za visinskim pripremama, ako poneki to sve u Beogradu. Pa u principu, opet kažem, hrana je meni apsolutno najveći problem. Jer zahteva disciplinu od kad... Tu najviše moja supruga, putem da se jako zahvalimo, ona radi najveći deo jer ja kasnije se malo budim, budem i spremam na hrana i onda u principu ja samo telo to da jedem. Aha, kasnije se budem, znači potreban i san. San isto za ovaj sport. I za svaki sport, u stvari, san je broj jedan, pa onda tek ishrana. San je broj jedan. Dobro. I koliko puta dnevno trenirate? Po koliko sati? Jednom dnevno se trenira, čak ni 7 dana u nedelji. Znači, s mojim intenzitetom 5 je puna kapa, čak nekad i smanjim na 4. Trening sam, kad je dizački, ne traje ispod 3 sata, ovi drugi traju malo manje od toga. A koji su to ovi drugi? Pa, recimo, dizački dani su 2 puta nedelji. Dobro. A ovo ostale su ostale grupe mišića koje isto moraju da budu jake, ali ne zahtevaju toliki intenzitet. Čak ne smete ni da preterate, ako ih zamorite, onda ovaj glavni dizački deo neće moći da se ispuni. Tako da se sve oblikuje prema ta dva intenzivna dana. Da li se desi da imate upalu mišića možda? Svaki dan. Stvarno? Zadnjih 17 godina ne znam da sam imao jedan trening da nisam upalo. Stvarno? Pa ako hoćete stvarno da gurate ovaj telo do poslednjih limita, morate da imate upalu. Ako niste dobili upalu posle treninga, niste trenirali. Znate šta, svaka vama čast. Upala je divna stvar. Vi ste moj idol, šta da vam kažem. To je pohvala. Upala je pohvala. Telo vam se hvali. Sjajno, hvala vam puno, divni ste. Ostanite takvi. Jedva čekam da se ponovo družimo sa nekom novom medaljom. Evo, sad su nam tu... Načekirat ćemo sad 19. i 20. da ispravim neprodu, stvari. Promaša iz Rija, pa ćemo da vidimo. Pa da čujemo tako je te najnovije... Dogodoštine. I dogodoštine vezene. Ali da bude onako, naravno, uvek sa nekom od medalje, pa ćemo da vidimo šta se sve iza kulisa još... Takav je plan, vidjet ćemo šta će da se desi. Sjajno, divni ste. Hvala vam puno. Hvala vam. A hvala i vama što ste se i večeras družili sa nama. Do sledeće nedelje i sledeće šampionske priče. Lako noć.